potpuno je jasno da predizborna kampanja nosi određene aktivnosti, dolaze ljudi iz Beograda, dolaze ministri, svi nešto obećavaju, a nije ih bilo ranije. Ja zaista želim da ih pitam gde su bili proteklih godina kada se sve ovo što je trenutno u gradu izgrađeno i što planiramo da gradimo urađeno, nije ih bilo, međutim sada svi dolaze, traže glasove Piroćanaca. Ja verujem da će Piroćanci proceniti ko je taj ko je radio nešto za ovaj grad, ko je doprineo razvoju grada i kome će dati mandat da nadalje vodi računa o državnim parama, o sredstvima lokalne samouprave, o daljem razvoju grada. Što se tiče lokalne samouprave, direkcije za izgradnju grada i nekih obećanja koje smo dali sugrađanima u proteklom periodu, ja mislim da smo ispoštovali sve i da smo uradili zaista puno. Ono što je jako bitno, mora da se kaže da uglavnom pomoć koju smo dobijali od nekih ministarstva, to je bilo iz ministarstva Ujedinjenih regiona Srbije, sa kojima smo imali zaista dobar partnerski odnos i uspeli smo da sagradimo neke veoma značajne objekte za grad. Pomenuću samo neke, rampa za invalide na Keju, mini pitch teren pored tehničke škole, sredili smo gradski trg, prošle godine smo dobili 114 miliona dinara i uspjeli da rekonstruišemo 14 ulica u gradu i da krenemo sa realizacijom jednog od najznačajnijih infrastrukturnih projekata, to je izgradnja drugog prstena, gde je urađena saobraćajnica od podvožnjaka u naselju Đeram do železničkog mosta i sa druge strane od kasarne, praktično raskrsnice ulice Srpskih vladara i Kozaračke, pa do gradske toplane. Imamo jako ambiciozne planove i za ovu godinu i naravno za naredne godine koje dolaze, ali pre svega okrenut ću se na ovu godinu u kojoj želimo da završimo sve započete kapitalne projekte. Jedan od najbitnijih projekata je završetak mosta na drugom ringu i to je takođe investicija koju smo ugovorili sa prethodnim ministarstvom i ministrom za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu Vericom Kalanović. Naravno, gospodin novi ministar Mirović je dolazio u Pirot, doneo ugovore i mi smo stvarno zaista zahvalni na tome što su imali razumevanja i nastavljaju započete projekte prethodnog ministarstva. Vrednost radova oko 130 miliona dinara, od toga će 60 miliona dati Vlada Republike Srbije, odnosno ministarstvo, a ostatak od 70 miliona lokalna samouprava. Projektna dokumentacija je gotova i očekujemo da u toku marta meseca ministarstvo sprovede javnu nabavku, da negde u maju mesecu dobijemo izvođača radova, a da do kraja godine, ako uslovi i materijalna sredstva dozvole, da završimo most do kraja godine, ako ne, bit će sigurno u 2015. godini. Ono što takođe, što je jedan od prioriteta, jeste rekonstrukcija mosta Gazela. Mi ćemo sutra pokrenuti javnu nabavku, to znači da ćemo negde u aprilu mesecu znati ko je izvođač radova i jedan od naših uslova jeste bio da radovi traju maksimalno 60 kalendarskih dana, to znači da negde do juna, jula meseca možemo dobiti potpuno novi rekonstruisani most, a o detaljima ćemo pričati. Ono što nam je takođe bitno jeste da sredimo veliki most i to pre svega pešačke staze koje su u jako lošem stanju, kako uzvodna, tako i nizvodna pešačka staza, s tim da je ova nizvodna u malo lošijem stanju. Uradili smo projektnu dokumentaciju, očekujemo da u toku marta meseca, odnosno maja meseca, dobijemo sredstva iz rebalansa budžeta i da negde u toku leta krenemo sa rekonstrukcijom i tog mosta. Ono što će nam takođe biti zadatak jeste završetak zatvorenog gradskog bazena, uređenje prostora oko bazena, uređenje prostora oko omladinskog stadiona i uređenje prostora u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić, gde smo prošle godine završili dvonamensko sklonište, odnosno streljano. Tako da, kao što vidite, za ovu godinu su jako ambiciozni planovi. Ono što je kapitalno, završit ćemo, a za neki naredni period imamo plan kapitalnih investicija, imamo ideju dalje saradnje sa ministarstvima, imamo ideju dalje saradnje u prekograničnoj saradnji i naravno trudit ćemo se kako u lokalnoj samoupravi, tako u direkciji
da infrastrukturno što je bolje opremimo grad.